Hello everyone, today playing Sky Island map on Minecraft on English. Šalim se ja malo ljudi. Danas igramo drugu epizodu. Nadam se da ste gledali prvu. Znači, iskopao sam, mislim znate da smo juče kopali onaj iron. Sad, samo govorim, dakle, ispekli smo iron. I sad možemo da napravimo iron pickaxe. Čekajte. A šta je to? A stik nam treba jedan. Ja sad moramo da uzmemo ovo jedno. Ajde, nikom ne se primeti. Evo. Ok, super. Super, Ryan. Evo nam stik, okej. Uhu! Jedva čekam da bude gotovo jelo, znači kod mene se nešto jako lepo krčka. Imamo dosta i za kofč. Znači, evo, iron pickaxe imamo i ja mislim, i nadam se da sa njime možemo da kopamo dijamante. Čekaj. Tu provalja, ma nije. Evo ljudi, ima još. A još irona, opa. I evo i redstone. Čakaj, to mi ono za penjanje nije. Opa, ljudi. Yes. Yes. To ljudi. I evo ga jedan redstone. Imamo još. Još irona. Pa ljudi, još dijamanata. Još irona. Pa ljudi, pa ja stvarno ne znam šta ću da radim sa ovoliko. Možemo dijamante da kopamo s ovim pickaxom. Ljudi, ja ne razumijem šta će meni ovoliko. Sad stvarno. Pa ima još. Izgleda je ovo kraj, ljudi. Okej, ljudi. Koliko imamo? 7 dijamanata i 9 ovog irona. Pa možemo ovaj iron ispeći. Možda napravimo iron sword. Pošto moramo da idemo i na sljedeća ostrva, pa znate da. A da, zaboravila sam da ovdje imam još ovog. Ček, što da tražim kad mogu da sam spomnim. Ovdje se nam ovaj svetli lepo ovaj. Čekajte, prvo da proverimo nešto. Ima još. A pa ljudi, ovo ostrvo je laki ostrvo skroz. Gold! Pa ljudi, kako je cool! Joj, čekajte. Joj, bože. Ima i gold. Ok, ovdje je kiša. Kopaj, ljudi. Kopajte. Ok. Nećemo propasti. Pade mi redstone. Bože. Ok, ljudi, mislim da smo sve pokopali na ovom ostrvu. To jest, baš smo.
Znači, baš smo sve ovdje pokopali. A tu je bio Thor. 8 golda. Ljudi, tako da lupite like, lupite subscribe i čekajte samo da zaustavim kišu, baš me nervira kiša. Čekaj, proćemo s tim. Sad će dan. Ne, ovo. Evo ga, vidite. Ovo vidite, ne, evo ga, ljudi. Super, ajmo sad da ispekćemo. Koliko imam? 27! Opa. Ljudi. Izgledat ćemo, izgledat će nam, ljudi, trebati još ovog uglja, jer mislim da nećemo imati sasvim dosta, znate, mislim, ovo ćemo tu ostaviti da se peče, da imamo još jednu peć, bilo bi super. Znate, vidite da imamo još ostrva, ali vidite da nam je sljedeće ono mushroom ostrvo mushroom. Zaboravio sam. Imamo ovdje sekiru, nemamo. Izgledat ćemo se... imamo ipak Wooden Axe. Wooden Axe imamo. A ja uopšte nisam znala da tu ima golda, znate. Baš sam se ono oduševio. Čekajte. Ali baš mi je cool to što imamo mnogo ovih još ostrva, znate, što je ovo Sky Island preživljavanje. Izvinite što sam slučajno u prvoj epizodi napisao Sky House, pa sam ja mislio house zbog ove pećine, ali na ostalim ostrovima te neće biti. Baš se pitam što će na zadnjem ostrovu. Mislim, izgleda da je zadnje ostrvo, ona tamo raketa. Da, ona je ona raketa. Neka. Palo je. To su bile 2. Ok, ljudi. Nešto mi se, imamo jako mnogo redstone. Ovo se izgleda završilo. Ok. Ajmo sad da vidimo što možemo da craftamo. Možemo ajde sa zlatom ćemo ovo. To smo napravili. Evo ga, imamo bar mali armor neki. I odem... Ajde, napravit ćemo ovo golda. Evo umjesto ove sekire. Šta je ovdje sa pikeksom? Da, stikovi nam trebaju. Znate, ovdje ovo nam se sprema, ljudi. Ja sam ono kidao, pa možemo wood da uzmemo. Čak ne treba nam ovo, bože. Gdje mi... Idemo. Evo ga. Što je ovo? Ne znam. Ok, napravit ćemo jedno od najvažnijih stvari. Znači, napravit ćemo ovaj mač i ajde onda i ovaj pikeks. Evo ga. Evo ga umjesto ovog wood, pošto mi više ne treba to. Ok, čekaj, se ovo ispeklo skroz, jeste, evo imamo 9 irona. Sad ja mislim možemo još ovog, čak ostade mi. Mislim da možemo još ovog od deloj armor napraviti.
u crafting table-u. Srušio sam se, ljudi, ups. Ja mislim da ćemo u trećoj epizodi ćemo preći na sljedeće ostrvo, pošto izgleda treba 2 epizode za ovo jedno ostrvo. Imamo onda ovo, ja mislim da mi to najviše. I evo ga, ljudi, pobaš smo se sad mnogo imamo baš veliko okolo. Inače, ajmo onda ovu jednu lopatu s ovim ostalim ironom. Ako ikad budemo trebali još da kopamo. Mislim, gledajte sad ovo kako brzo kopa. Čekajte, gledajte kako ovo brzo. Kopa baš brzo, vidite. Dirt. Čekajte malo. Da, čekaj, jesam ja ovdje bio nešto? Da, bio sam. Dakle, lupite like, lupite subscribe. Naravno da ne mogu. Čekaj, ja sam kvar. Sad idemo se. Znači, izgleda ćemo imati ono nether tamo, vidite. Dakle, znači ja sam mislio još nešto da radimo, možda nešto da, ja mislim da mogu napraviti u crafting table-u, nešto, čekajte, aha, stikovi nam trebaju, znači ovo, evo ga, to mi je trebalo, ljudi. Evo, umjesto ovoga sad nam to neće trebati. Evo, i možemo ovako nešto uradimo. Evo ga. I sad hvala lopata što te imamo. Jer sad... I sad imamo ovo. I evo... Ovo. I sada ovo tu stavimo i ovo ovako. I vjerovatno nam za to treba ona voda koju sam ja mislim nisam. Okidoki, ljudi. Okidoki. Dakle. Sad vjerovatno ovdje sipamo vodu da to ide. Bolje da ostanemo, ja mislim, na ovom ostrvu, jer možda moramo da pokupimo stvari kada nam budu izraste, jer će nam pomoći da radimo neke korisne stvari. Čekaj kako brzo ide. Znači ovo je onaj wood neki. Ali za sad ćemo iron pickaxe koristiti. Ček, što je ono tamo, neki tamo je još nešto. Da, to je vjerojatno neka mushroom ostrvo na koji idemo sljedeće. Dakle, onda ćemo to istraživati, znate, pa onda ništa vidi. Vidimo se u sljedećoj epizodi, vjerovatno ćemo prići na mushroom ostrvo, čao.